Niko. Zato su svi van stola, evo. A čim ustaneš i kažeš nešto iskreno, svi... ...u Euroviziji, sinoć, i o svemu i svačemu, i o zadacima i o tome, zato što stvarno ono ne zaslužujete, niko od vas. Niko. Zato su svi van stola, evo. A čim ustaneš i kažeš nešto iskreno, svi iz ćoškova dolazi i ovako gledaju, razumeš? Tako je. Eto. Znači, ljudi, čemu služi ovaj stol? I čemu služi, ja pričam ovako, normalno. Pa ti ćeš pričati kao ti. A ne kao, razumeš, kao ti si super, ti si ovo, ti si ono, ti si ono. Ja izvinjam, jer si ti jedno od nas premaš. Katastrofa, katastrofa, svi. Evo, kažem, da ti mi